barem ti znaš našu priču. Pogledajte koliko duša ovde ima, a nemaju smeštaje, a nemaju ničega. Teraju nas na ulicu, a ne daju nam makar neki bilo kakav smeštaj, ovo je stvarno sramota. Ovo je stvarno sramota za Beograd. Kažu da idem da se zaposlim i da radim da sam zdrava i prava. Jesam, ali nemam stalni posao. Ja radim po kante i idem da zarađujem bilo kako, spremam po stanovima. Da ovo stvarno nema smisla. Molim vas, nek se to što pre preduze, a ne da nam daju kratku pomoć i da izlazimo napolje kom setu. Godinama ovo je bio njihov dom. Iseljeni su samo nekoliko sati. Potreban je samo minut da se priključiš našoj kampanji. Nemoj čekati ni sekundu.